3 ključne reči koje opisuju vaš rad. Istinitost, tačnost i etičnost. Intelektualna radoznalost, upornost i efikasnost. Šta za vas znači nagrada Vitez poziva? Pa ona je zapravo potvrda da su ove te 3 reči koje sam u prethodnom pitanju obeležio da su tačne. Znači mnogo i nagrada koja me obavezuje za čitav život. 3 glavna problema Srbije danas. Odustajanje od pameti, odustajanje od poštenja i odustajanje od borbenosti. Pad nataliteta, nezaposlenost mladih i nekompetentnost kao posledica negativne selekcije na svim nivoima. Da ste vi premijer, šta biste prvo promenili? Prvo bih promenio odnos prema obrazovanju i kulturi. Predložio bih odmah zakon o lustraciji. Po čemu se Srbija danas razlikuje, a po čemu je slična Srbiji iz 90-ih? Današnja Srbija je slična pre svega po kvazi-patriotskom opredeljenju ljudi koje je vode, a različita je po mentalnom i kulturnom nivou onih ljudi koje je vode. 90-ih je postojala nada, danas se, ja mislim, narod predao i živi u hipnozi bez nade. Kako vidite građanske proteste danas u poređenju sa onima od pre 20 godina? Mislim da su danas nedovoljno artikulisani i organizovani. Današnji protesti su bleda senka veličanstvenih protesta iz 90. godina. Zašto se kritika vlasti tumači kao napad na državu? Zato što današnja vlast veruje da je vlasnik države. Zato što je ponovo na delu ideja država to sam ja. Da li ste vi zbog svojih stavova izloženi pritisku? Pa mislim da moje uklanjanje nedavno iz politike jasno govori o tome. Da. Trenutno se vodi sudski proces protiv mene. Imam indicije da mi pretluškuju telefon. Nepoznati hakeri su mi oborili peticiju za opoziv Muamera Zukorlića i jedan plaćenički sajt me blati. Da li ste član neke političke stranke? Ne. Ne. Šta najviše zamerate vladi Srbije? Nekompetentnost i udvoričko ponašanje. Nekompetentnost i nepoštenje. Šta najviše zamerate opoziciji? Nesposobnost da odredi sopstvenu politiku i da se uspešno odbrani od povremeno besmislenih napada vlasti. Razjedinjenost i potpunu nesposobnost da se prevaziđu liderske sujete. Da li na predsjedničkim izborima u aprilu očekujete kontinuitet ili promenu? Onaj pesimistički deo mene očekuje kontinuitet, a optimistički očekuje promenu. Ja uvijek očekujem promenu, ali se pribojavam kontinuiteta. Da li nezavisni intelektualci danas ćute ili su prećutani u medijima? Verujem da ćute, ali verujem isto tako da se veoma često vade na ćutanje medija. Veliki broj ćuti, istovremeno postoji i prećutkivanje u medijima. Ocenite slobodu medija u Srbiji na skali od 1 do 5. 1+. 2. Koju biste knjigu vi uvrstili u školsku lektiru? To je moja omiljena knjiga Jučerašnji svet Stefana Cvajga. Knjigu Georgea Orwella 1984. Da li biste kupili stan u Beogradu na vodi? Majte, molim vas. Ne. Po čemu ćete pamtiti 2016. godinu? Po definitivnoj pobedi prostakluka i primitivizma u društvu i parlamentu i po konačnom porazu demokratije. Po slučaju Savamala i po postavljenju Muamera Zukorlića za predsjednika Skupštinskog odbora za prosvetu i nauku. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Pa pesimizam me tera da odgovorim na ovo pitanje, a moj urođeni optimizam, kojeg sasvim dovoljno imam, me tera da držim usta zatvorene. Ja Srbiju vidim kao zemlju koja je prestala da sedi na 2 stolice i koja se jasno i iskreno opredelila za Europsku uniju. Vaša novogodišnja poruka građanima Srbije? Poverujte konačno sebi, a ne njemu. Dragi građani Srbije, molim vas, probudite se iz hipnoze kada se pogase novogodišnje dekoracije. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Čestitost i zdravu pamet i zdravu logiku, to su 2 izumrle osobine. Talenat i veliku intelektualnu hrabrost. Šta mu zamerate? Pa mislim da nemam dovoljno materijala za zameranje. Ništa mu ne zameram. Šta biste mu poručili? Da nikako ne odustaje i da nastavi ovako kako sada radi. Da nastavi da bude Dušan Petričić.